Sinoć se u jednom od objekata Jagodinskog akvaparka dogodio požar. On je saniran, a posledice štete bit će utvrđene tokom dana. Ljudskih žrtava nije bilo. Sinoć oko 22 sata izbio je požar na ovom prostoru iza mojih leđa, a to je restoranski deo u akvaparku. Odmah na poziv dežurnog radnika, veoma brzo došle vatrogasne ekipe, a posle jedno pola sata i službe za vanredne situacije. Bile su na terenu sagledane situacije, vatrogasne službe su brzo sanirale vatru, a inspekcijske službe su radile svoj posao. Inače, konstatovano je da je varničio jedan orman, tu je varničio i iz njega je izbio požar. I požar se brzo raširio zato što je ova nasrešica napravljena od drvene građe, a krov je takozvana tegula koja ima bitumen u sebi, bituminizirana sa OSB pločama, koja sadrže u sebi ta sredstva i koja jače i brže gore, tako da je to izgledalo mnogo bombastije. Hoću da kažem da naravno da nema žrtava ljudskih i da materijalna šteta je, da kažem, podnošljiva. Nadoknadit ćemo to vrlo brzo, napravit ćemo novu nasrešnicu, ovo ćemo porušiti, idemo dalje i eliminisat ćemo sve posljedice požara.